Fino, čujem, razumijem i sve to. Ko se to čuje u pozadini? Pa to su moji, to je moj tim, tako da ono, Bože. Ne razumijem. Pa jel se čujem ja, brate moj, napišite mi. Malo je lošija slika, pa normalno da će biti lošija slika jer nije sve u HD-u, bog te. Čuješ se fino, eto u redu je, dobro. Pa pojačajte sebi, brate moj, ako se ne čuje. Jeste svi tu, alo? Amo isključiti ovo, ovamo. Use mic. To je to, back. Op, oj, fuck. Čuješ se, dobro sam da ja našto imam ovo, ljudi. Use mic, press button, clear. Back, dobro, jel me čujete? Jel me čujete, ljudi? Ajmo, ljudi, pokušati da dobijem ovaj game, ljudi moji, samo radi vas. Ajmo, ako vam nije problem, znači, ljudi moji, šerajte. What the fuck? Neće pucati. Ne razumijem. Nera far. ajmo sad. Al, opet se slabo čuješ. Ma ne mogu, brate, nije moguće da se slabo čujem, baš šta vam je bilo. Pojačaj, mici, pojačaj ovaj mikrofon, šta veći i lagano. Ajmo, ljudi, na kraju me sasrećujem, evo im, streamujemo i to je to. GLHF. Sad ću share i da Bog da se aprem, kako Bog da, brate moj, fino se čuješ, dobro se čuješ. Hvala, hvala lijepo ljudi moji, dobro došli u stream i ono, nadam se da ćemo se zabavljati. Moramo promijeniti. Ne, gdje idemo ljudi? 4 short, dobro, dobro se čuješ, dobro bala na svoj ti posao. Dobro, brate, hvala. Clear za sada. Ajde, plantaj, plantaj. Ima long jedan. Lego. Sam se ne pucaj sad, ne pucaj se. Pozdrav iz Bonci, G. Pozdrav, Enki, za tebe. Koliko? 33. Super, super, evo, tak smo krenuli. Znači, ja tu pitaću tebe, onaj, pa ćeš mi ti govorit koliko ima, onaj, viewera, pošto ja na mobitelu čitam poruke. Čujemo mi tebe. Jesi se to pomirio sa Flop 6? Nisam u nikakvom kontaktu sa njim. Ono. To je to, to je to. Ajmo ljudi za stream, idemo. Pazi ovo, 33 viewera. Ja sam mislio, brati moj, da ti govoriš 33 viewera na Twitchu. To sam ti pitao. Kad ono ovdje, what the fuck? Tako da ljudi, udri žije, to je to ljudi moji, hvala vam. Pogledajte ovo, pa prvi put da imam 33 viewera na nekom meču, što je super. Ono, hvala vam svima, tako da ću vas eto pitati tu koliko trenutno imam viewera, pošto ja na mobitelu ne mogu. Daj, ko je dropao C4, bilo šta vam je. Tako da ću vas pitati. Aj, kakav je. Evo bi odmah pitaju ko streama. Jo, ljudi moji, idemo 50 ljudi gleda, ide follow, hvala vam puno, hvala, hvala. Brate, ovi ili troluju ili... A brate moj, ne znaš ti ko streama. Jo, ljudi moji, hvala vam. Pa gdje si? G-bot, aha, dobro se čuješ, aha. Total VS piše 1659, gleda 43, pa da. To je to, to je to, ljudi moji, opala. Nemojte gin tako, balam, bez vezi. Bravo, mank, prijatelj.
follow samo za tebe, hvala ti puno prijatelju. Pa sve short ste trebali. To, head, ovaj UMP45 je najbolji. Oj, ljudi. UMP. For the win. E, ajmo ljudi ovako promijeniti naziv. Idemo, idemo games da vidimo nešto. A brate moj, niđe vezi. Brate, lik je imao 5 health. Eto, šta sam ja rekao, brate moj? Ja streamam ovdje, brate, trudim se, gleda Raja, on ovdje trola, pa nemoj mi tako, brate moj, to ti ja kažem. I trijezna, i pijana, zezam se. Ja ću ovdje tu čekajte dobiti. Oj, kako sam ovo omašio. Ajde, to je hitan, valjda. Češća sam sa svakog strija, malo mi laga. Malo mi laga do mene, ne znam, vjerojatno. Gledamo te aj tri druga, hvala puno si na bl... Luke 9911, pusti čovjeka da ne bude DDoS-a. Dobro, brate moje, nadam se da neću DDoS-at, jer stvarno, evo, trudim se sam, znaš, tako da, ono. Nadam se da će biti super ovaj stream. Evo vam C4, leđa. Ouu. Sine Safete. Samo tako nastavim, normalno, brate. 55 ljudi gleda, hvala vam puno, ako je tako, volim vas najviše. Šprnja, dobro, brate, kako će. Kako se vodi čurla, šta je ovo, na šta misliš, brate? Može drop kalaš, šta se desilo s flopom? Sraj, ako sam ga pogrešno pisao, ma nije bitno, brate, moj, ono, nebitno s vama. Ajmo, ljudi, bacite follow. Ma daj, sunce nam idu, ali te... A brate moje, vidiš ovo, pošto je meni, da, pa meni je Steam konektovan na Twitch, tako da ovdje odmah piše koliko viewera ima. Da, ja tek skontao, brate moje, what the fuck. Safetak si stravnik, hoćeš li im poslati travničkog sira? Ma hoću, brate moj. Ovo je neki turnir, ma nije, brate, turnir igra, mi onako, tako da. Jedan iz vašeg tima ima Music Kid, da, to je Senchi, The Mask. Ajmo B. Window 1. Da ljudi, napišite mi na chat. Tačan link ovog streama, ono www, napišite www.gameinstruktor, kako ide ono već, www.twitch.tv, kako već ide, da to stavim na na Steam account, ime kao ono fazon. Tako da napišite im taj link samo, jer ne znam napamit. www, dobro, hvala vam puno, hvala ljudi moji, najjači ste, boga mi. www.twitch.tv. Hvala. Hvala lijepo, ajde sad otvori. Hvala. Najviše vas volim, ljudi moji. Jeste li pogledali novi klip CSGO How G Plays?
Stvarno dobar klip, ono, to je, ako ne znate, to će biti serijal, to će biti serijal CSGO i ISEVA, ono, dok ja to, kako ja, ono, igram i to, samo da me ovaj čup da promijenim. Hej ljudi, spamujemo srca. Spamujte ako hoćete, ako me volite, ono, stvarno bi bilo super. Tako da, ono, spread love, kao što vid kaže. Ajmo, dolazite, dolazite. Aj, minus 63. Ah! Joj, bože moj, bože. Ajmo da vidimo taj link. Sam te voliš li Hunger Games film? Pa, ono, nisam gledao, ali po pričama sam čuo da je super film, tako da. Istina. E, čovjek, ne vi čekajte da popim jednog. Moram ja promijeniti ovo ime. Ajmo nađi. Pa molim te sad, Andrijana. Ve tačka. Niko be, niko be, bit će be, bit će be. Nemoj, molim Ma bit te, će igram sigurno. sad! Ne znam. Ima jedan saj ta, idi, idi, idi. Opala. Ajmo ljudi, spread love. To je taj head. Nemoj molim ti ga, evo smijuć se seći na streamu. Kraljno. Ajmo ljudi, spread love, to je taj kill bio. Voliš li The Walking Dead normalno svaki ponedjeljak ga gledam, to je tu. Koji hede, hvala prijatelju. Opala. Aj skin ča. Easy peasy, ma normalno brate moj. Mislim, meni, ne razumijete da meni laga dok ja streamam, ali eto još se trudim, tako da ono. Kaže, kako zove faka bez oka? Pa f, brate moj, ali ono. Omg, koja aktivnost, G, svaka čast, valja ovo zaslužit, hvala puno prijatelju. Najbolji lik iz The Walking Dead, jel, Daryl, pa, ne znam tačno ono, ali stvarno, volim sve likove, to je stvarno, to se ljudi trude, ono, tako da, ono, konfiguracija kompa. Brate moj, Core 2 Duo 2.4 procesor, AMD Radeon HD 6672 GB DDR3, memorije, znači to je grafička, onda, vjerovali ili ne, 2 GB rama. Znači, bože ljudi moji. Znači, morat ću dobiti, uskoro dobijamo sponzora, 8 GB, znači, na one dvije. Jedan sajta. Uskoro dobijam, znači, 4 GB sa dvije pločice, uskoro dobijam, fuck. 8 GB sa dvije pločice od 4, tako da ono, bit će super, to je isto od sponzora HyperX, tako da ono. Ajme ljudi, pomozite. I ajme ljudi, ako vam nije problem, znači, shareujte ovaj stream.
idemo ljudi moji, šerujte stream, da možda ako Bog da i dođemo do 100 viewera u jednom trenutku. Da li neko put jave tu? Samo jave tu. Nemoj mi nemoj. Evo sad sam pustio ovdje. Može link njegovog kanala. Ajde, ajde short, ajde short, ajde short. Je li imao short? Ajde, ajde, prolaz kalaš. Ima jedan kaput, ja garantim. Ajde, ajde, prolaz. Jedan sajt. Sve na planta B. Bravo. Idi među. Oh, koji no scope, ljudi. Leđa. Čuo sam ga, ali imaj CT ovdje, jebi ga. O, ljudi, to je taj bio novu skop, ali ne ide, ljudi moji. 116 followera, stvarno, hvala vam puno. Kakav kill lepte. A dobro, ljudi, šta ćete da javno? Bože. A napišite im ponovo link u chat, da na brzinu promijenim ime. Napišite im ponovo link streama na chat. Ono www.twitch.tv/gaminginstructor ili tako ide, ne znam nija tačno. Kako ide? X720X. www.twitch.tv/gaminginstructor. Hajde Balan, čitaj šta je ovo. Neće mi nešto čitati, sam pognuo 100%, da. Jer mijenjam ovdje, ali neće nešto da mi čita. Ne znam zašto. Znaš te voliš ćevape u Harijima, normalno, brat. Nemojte pitat. Halo, Balan, koliki ti FPS u CSGO na matchmaking? Evo, sada ću ti reći koliko mi je trenutno, bude, evo, sada je 40, ide na 30, znači, kada ne streamam, bude mi ono, zakucan uvijek na 80, što je super, ali evo, sada iznimka. Ajde, ja ću ovo tebi čekati da ubijem neko. Hajde, hajde, promijeni. Kada je stvarno koristi, nemoj da se sramotimo, rašno. www.twitch.tube instruktor. Bravo prijatelj. Ako sad nisam nekog pogodio, onda stvarno... Kakve su noscope naočara koji imaš i da li si isplati kupovati? Brate, znači noscope je moj, noscope su moji sponzori. Isplati se stvarno kupovati, ono, dosta ima... Dosta ima... Fuck! Minus 75. Ono, dosta ima drugih stvari. Nego obični naočale što se stvarno super isplati. Tako da ono... Ajmo sad promijeniti ovime. Vidi koliko
neko će proći. Da neko zna VPDM dropa, ja ću kavar stavit. Sve si što Walking Dead igrama, hoće li biti ta igra na tvom kanalu? Ne vjerujem, brate. Pa zbog čega ovo ovako vezmi pada, ma ovo su ba nubovi. Letite njima pod AVP, ja ne mogu stvarno razumijem. Bravo. Gdje pucajte malo na midu, ja ću čekat na longu. Ajde. Se nade, bam, bam, se nade. Kod mene, vam služ, hoću si dole. Ude, tu si, vidio se na, hoću vam služ. Če ti je, sada gopo. E, sad će pušat longu, još jedan najmanji. Ima short. Ajde, pušaj! Ej, brzo! A, kako sam i sad fulio, brate moj, ali okej, dobili smo. 07 www.twitch.com. Sad ću dat nešto sa dropa u rundi, mislim nije nešto, ma nije problem, brate moj, svaka donacija je dobro došla, hvala. Ti što misliš, da li mogu naći dobar komp u Njemačkoj za snimanje do 300 eura? Pa ja mislim da možeš naći stvarno, ono solidan stvarno PC za snimanje, za renderovanje, ono, ja mislim da možeš. Jedan se te povuku. Još jedan. Oziđen short. Opala ljudi, idemo. Aj, short, gleda. Oću u CT. Oću u CT. Omiljeni film. Trenutno trebam da gledam The Purge Anarchy. To je kao fazon horror u kojem je sve legalno u Americi 24 sata. Ono, super stvarno film, to stvarno volim da pogledam. Volio bi stvarno da pogledam jer ono, stvarno, ne znam, po meni jedan od ono, boljih filmova kako sam ono, gledao thriller i sve. Tako da ono. To je to. Joj, moram save-ati. Koji ste rank? Evo kao što vidiš, Gold Nova Master, ja i Stoka, Master Guardian Monk, Nele, Gold Nova 2 i Senchi, odnosno The Mask, Gold Nova 2 također. Daj, šta vam radi čovjek, šta vam je? Kurat, pa nemoj da pričaš, brate, nemoj, molim te, brate. Good health, good health. Tan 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 tan. Kaže, kako se propiti na scenu kao CSGO team i amateur Twitch streamer i kako naći sponzore? To je stvarno zahtjevan posao, prijatelj. Ajmo senči i base sa bombama. To je stvarno zahtjevan ono, posao. Dosta ono, treba truda i rada. Kako naći sponzore. To ću snimiti posebno jedan klip za to. Jer će stvarno biti i treba će to da se snimi. Tako da ono, snimio je već cijele. Ima mid. Ima short ljudi. Ili mid, short i mid. Short prošli. No daj. A lezi prijatelj. What the fuck. Facecam, nema facecama još. Mora stvarno da se upgradeuje malo PC, tako da ono. Short je.
Daj mi jedan phone, please, ne možeš se ovako gledat. Naka meni, brate, taman, ne znam kako ti smijeta. Bravo, Nijeli. Koliko ima viewera? Meni piše na CSGO trenutno 55, a koliko je vama? Ajmo ljudi, možemo mi to stić, 8-8 je tako dano. Super, super. Ima B ljudi, pomozite. B pomozite. C4B, help. C4B. Ušao nosto. Tunel je čist. Vjerojatno tu te spam. Idi na B, ja ću mid. Idi B. Ma na, vjerojatno piti ili tako nešto. Short. Short. Vuci, vuci. A ubi me, bok, ti minus 58. Mid. Pao sam, ljudi, mid. Brate, što ste rašori? Evo ga, tu je znači jedan trade offer, ali nekako mi laga sad na Steamu, ne znam zašto, ali okej. A što ste rašovali, 8 health-a imam ljudi, brate, kako tako brate? Trade ću prihvatiti poslije, hvala. Ajmo jako. Gaming skill, šta maj, evo ništa brate, bez vas. Kod tebi. 55 viewera, kako su slabi, ko? Sve zasi, brate moj. Prošlu smo dobili likove. Jebo vas. Otkud vam? Short. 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 Svi short, svi short. Svi, svi, svi. Game instruktor, hoće li biti malo Minecraft ili malo meci ili sljedeći stream, pa možda će vjerojatno sutra biti Minecraft. Eto, to vam obećavam. Bio je MC prošli stream, da, bio je prošli. Ima B, ima B, flashali. Prošli, prošli, fuck. Igraš casual s fanom, nekad, nekad, nekad. Ali rijetko s fanom. Brate, ne znam što mi... Evo, prođe. Čekaj bro, teško mi je otvoriti, misli što mi je. Vidiš da te pratim svaki stream, vidim brate moj svaka čast. Safete da te dodam, da igram nekad Legendary Eagle rank sam. Sve zasi brate moj. Onaj...
kakav da, taj dan bude im ono sve, ali ti imene dodaj tako da. A šta je sa Senčijem, what the fuck? Hoćeš li kada praviti fan event gdje svi fani mogu s tobom TeamSpeak igrati Minecraft? Pa, eto, mogao bi. Ne bi bilo to loše. AVP sa Fetog, eto, to je fin naziv. Long. Op. Ajmo. To je to! To je to! Znači ja ću evo se lud 1B i ostava 2 na A. Može. Samo 1B. A ima ovaj fin skina, ali okej. A svoj fan server neću to da pravim, ne bi. Nijem vremena stvarno za to. Upper, upper. Upper mid, shoot. Ajde, okreći, okreći, okreći. Long, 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 long. Ostan B. I pazi short. Ajde ti gleda long. Idi na B, monk. Tunel sam. Long, long, long. Ajme ljudi. Molim Boga da me lag ne zazni. Na sajtu imam, pazi. Opala! Ajmo ljudi, idemo, to je taj hype. Ajmo, možemo. To je to. Šta? Daj M-ku, daj nešto. Monk, daj M-ku. Desilio. Opala ljudi, to je taj win, idemo, možemo istić 54 ljudi. Nemaju ovaj pod mid. Rašio negdje 100 po stube. Long, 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 long ljudi, long i short. Ima long, ima long i short. A ne pucaj se! A, booked! Koja ti ovo rezolucija? 1280 puta 720, najbolja rezolucija, tako da ono. Safita 2 milijuna, država i grad, Bosna i Hercegovina, Travnik. To je to, ljudi. Poslije streama ću sve trade-ove prihvatiti, tako da ono. Da znate. Poslije streama sve trade ofere prihvaćam i ono, ako je neka free puška ili nešto, pošaljite, imate ispod. Ajde, idi short, ja ću long, idi short. Monk. What the fuck?
Mid, mid, ajde vjerovat ću. Nemoj, nemoj. Short, ne pcaj se. Ne pcaj se, čuvaj C4. Daj helpajte, long. Aper. Helpajte. Alo obala. A jebo vas. Natjerao si me bukvalno da rašujem. A buk! Dosta dobra igra za god novu master, hvala prijatelju moj, hvala. A sve zavisi pošto sad, evo vidite šta sam sada fulio. Onaj... Tu je rad streamovanja, nijem toliko jak PC, ali eto trudim se, tako da... Šta misliš o konzol VAR između PS4 i Xbox One za koga si ti? Ne mogu da sad lučim, ali ono, za sada je Xbox za mene ono solidan, tako da više volim. A rašali short jeboga. Je neko zainteresiran za Huntsman State Minimal Fear? Shine je noob najveći, pa ne znam. Šta mislite ljudi da postavi ako bi mi onda ovaj moj tim odgrali još jednu da se bacimo tamo onda na Minecraft, ne moram uvijek igrati. Tamo da se bacimo na Minecraft poslije ove, ako ne budu vi htjeli igrat više. Ako ne budu htjeli više igrati, onda da se bacimo na Minecraft, šta mislite? Short. Znači, da igramo malo Minecraft Hunger Games, aj to to. A na longu AWP. Posljednji je long. Evo ga, The Mask, number one. Pozdrav Senci, šta je bilo, napiši na chat. Napiši Senci na chat, šta se desilo, šta je bilo, brate. Ne znam šta se desilo, je li tu žena zezala, šta je bilo. Mogu bi kažala sa fanom, ne znam. Evo, Senci se izvinjava, kaže imao je problema sa PC-em. Idu short. Short ljudi. Flash van. Daj, help aj, upper, mid. Minus 74. Bio sam banana, pola sata. Lag. B pod B, bravo. E, zaboravio, nešto sam radio. Imamo 5 notifikacija kojim se ne daju gledati sada, tako da... Ajme ljudi, možemo vam vinati, bila šta vam je. Daj mi drop, mon KVP, u stvari Mko. Long. Fuck! Aj boost! Stoka! Hoćeš boost sajte? E, gledajte sada. Gledajte sada.
Ja ću prvi ostan te. Aj gledaj short, gledaj short, ja ću long. Ima li što? Mid. Planta B, planta B. Znao sam, čuo sam ko... Cete baza, cete baza. Bravo. Hajde moši, sad ovaj novi su pingu. Ah, ljudi, hajde možemo pa ljudi, idemo za stream, hajde. Znate kako se zove PPRP koji koristiš? MCPP, ne razumijem brate moj, nikad čuo majke mi zvin. Gdje? Ma te baza ove pe. Ajme ljudi, pišite koliko ima trenutno. Koliko ima trenutno viewera, pišite ljudi. I sharuj, tako vam nije problem da dođe još više ljudi. Aaaa, bok! Fuck, 32. A dobro, nije problema. Bitno samo da ste tu, ljudi moji. Gdje može jedan casual postavi? Ne mogu, brate moj, stvarno, ono. Shit, to dosad. Ajde jedan casual postavim, ne mogu brate moj, ne je šans. Ajde možemo pa ljudi, šta vam je bo? Daj moramo pobjedi bolan. Ajmo svi long. Maus postavke. Brate, eto da ti kažem, igram znači na, kak se zove, A4Tech X7 Mish. Naštimam sebi na zeleni batom kao ono LED, ne znam tačno ni koliko je DPI ni ništa, ali poštenski sam navikao na to, tako da ono. E, jeste izgledali. Hajde pa ljudi, moramo pobijeti šta vam. Hoćete li igrat poslije svi? E, dobro, ajde. Šta 30 followera, bolno šta pričaš, brat? 117 followera trenutno. Super. Super. A bu. Da, evo, evo ima mid, ima mid Famas, dođite. Gdje, Safete, kako škola, super brate moj za sad. Super. Dvojca short.
bravo. Vrat se, id long, id long, id long. Bravo, mač. Bravo. Sad možemo. E, tu sam sada, Yunus, okej, okay, brate, pozdrav. Eđi, evo jedno pitanje, šta ti misliš ovoj djeci što tek upali, tek nauči upali komp, pa počnu snimat na YouTube, hejtati to. Pa, brate moj, to su takvi likovi koji, ono, šta ja znam. Hoće oni, na primjer, evo sada oni taman moj klip, dajem, dajem kao primjer. Evo, mama mi je donijela Kinder Delice, ona čokoladica, super, super, super. Super, super, super. Jedan je bio odmah tako cijena, be. Bože. Hvala, mama! Mama bila u fisu. Ajmo, Nele, možeš ti tu. Bravo! GG. GG guys, GG. Oh shit. Yeah, good game, bitches. Yeah. Nice, guys, nice. GG. Bravo. Pem, pem. E sad da provjerim trade ofere. Ma nija, prosipa me. Na team speak, Senči, na team speak. Tu new trade notification, ok, ajde da vidim. E, evo ga, Retlix. A ne kuće, frajer na team speak. Aj, sada, evo, hvala prijatelju na ove dvije puške. Toliko ono pomognu, ali dosta. What the fuck? Kaže, kod nas selima ima koji se igra na plis i ostale igre igrice. Barbie, etc. Na kompu želim ga pa se sa njim poigram. Respekt, brate, stvarno. A dobro, svi smo se mi igrali prije vani i ono, šta nam priča. A sada ovako svi sjedi za kompjuterom i lagano. Tuc muc, gledate Gija kako streama i to je to. Jel ti došlo? Jeste, ali ne mogu sada prihvatiti prijavu vremena. Njem. Alo, Nele, gasi mikrofon na CSGO, pa. A, ćete li igrat ili da idem ja streamat Minecraft poslije? Ćete li igrat? Igraš Minecraft? Ja ću vam igrat. Pa daj, treba nam još igrač. Evo, Ređa ima. Ajde bro, upadaj, streamam. Igraće i oni, ajde, igramo. Ajde, sam jedan, nađu to je to. Ajde,
ovaj Nele, nikad ovaj mikrofon ugast, bog. G, kad ćeš u Tuzlu, ma ne znam, brat. Ne bi bilo loše da i ove misije radimo. Ali hajde vrat ćemo ju. Evo, Ređa će ući. I napišite mu na ovdje na lobby. Ređa, evo napisat će ti oni onaj... Ovdje IP team speaker pa uđi. Nele, isključi mikrofon u CSGO. Halo. Isključi mikrofon CSGO. Ma nisam. Da radim te ređi na TeamSpeak IP ovdje u lobby. Šta balan, pa evo ređa ušao, brate. Da radim te IP. Radim te IP TeamSpeak, balan, dole. Pa evo ređa će sa nama igrati, jednu šta fali. Da napišite mu Valentin speak ime. G, može giveaway Brazers account? Ma ne može, brate. Stani, bro, stani. Morat ću menjam šifru. Ja sam pametan, brate, pisao u glavnom chatu, sad će vide svi ovi sa streama, brate, da uđu. Da, zapravenit ću kad uđem. Maja. Koliko imam followera, ljudi moji, ajmo, 117, vidimo ko je... Ko tu trenutno još streama? Jericho, Soda Poppins Summit, Kitty Plays Games, Tape Z, ok. Ali zato i G streama CSGO. Jel ušao ređe? Jesam, samo da nađe kanal. G, kad ćete startat više, čuj više, bro. Koji je, napiš mu dole na message, koji je password? G, kad ćete start više, pa brate moj, eto sad će. Jess i Ređa. Pojačaj mikrofon, ne čujemo ti. Pojačaj. Da sam ja motar tu, okay, da doniram 15.000, a brate moj, ne vjerujem. Stvarno ono, da sam ja na pašnom mjestu, ja bi stvarno ono, boži. Ali okej. Okay. Dej, pojačaj malo, evo sad ću. Eto del, sad čujete sve fino. Napišite. Pišite li sad, jel sad čujete nešto? Napišite sad, jel dobro? Pa ja čuo sam makar malo. Ja. Hello guys. Utjeraj se. Sve je dobro, ok. Paci 12 i sereni veće. Da vam pako mi bo... Ona je moja stane moja. Ja.
Edovao sam te, donirat ću ti M4A4 Urban Hazard. A brate moj, nije problem, prihvatit ću te onaj, ali stavi mi na trade offer, lakše je duplo. I zato ću ja, znači, prihvatit trade offere kada završim sa streamom, tako da bit ćete tu da ste donirali, ono, bit ćete ispod, kao ovdje, ispod. Ispod sada gdje gledate bit će ono gdje je donacija, ono donate skins, imaš tu stavi trade offer, ja ću se to prihvatiti poslije streama, tako da ću vas i pomijeniti na sljedećem streamu, to je to. Nadam se, mislim da ne trolaš, da ćeš donirat, ali to će biti stvarno najveća donacija za sada. Stvarno, ako budeš donirao, ono, bit će super. Tako da ćeš dosta pomoći streamu. GSNNN1946, stvarno dosta pomagao streamu i mom Twitch TV kanalu, tako da ono, hvala ti, ako budeš, znači... Isto to, želim dodati taj blok ispod tebe. Ko mi? Ajde, idite četiri short, ja ću sam long. Ajde. Tako da nadam se da nije troll GSNN1946. Tako da to će biti velika donacija stvarno, ako doniraš. Samo id. Tako da ono. Stani flash. Bravo. To je to, još jedan spust, fuck. Dvojica. Pusti ga nož, Igor, pusti ga nož. Aj Monk, daj AVP, evo ti kalaš. Kad već imaš. Pa ja vol. I ti sad izgubiš AVP i mi izgubimo runu. Jedan prešao sam. Možda će rush long. Ajmo. Dobro. Nema cukru. Stani flash. Digu ga svoj. Kažem, stani flash. Nema cukru, pazi. Ajde. Dole, spust. Zleću. Bravo. Ajde, ja gledam long. Plantaj za short. Ajde, plant sam plant. Bravo, reći. Long. Long, posljednji, povuko. Rešaj ga, možda će nešto naći da save. Kontinjer. Ostan ti na... Bravo. One new trade notification. Znači, kao što sam rekao, ako neko želi donirati skinove, imate ispod trade offer, znači link, tako da samo tu uđete i stavite šta želite. Ništa. Nemoj bacan SD da pravam. Koliko je prošlo? Dva. Za sada nema ništa novo. Samo idi. 30. Ako ti treba intro neki skin CSGO, ne razumijem. Ali okej. Ne pikaj, balan. Ne ređući. Ma ređa, gazi redom jebote. Bravo, Rage. Hello, ne streamaš? Normalno da streamam. Neće, to bi jedan game streamu, bog. Aha, onako što ti? Sad imaju, pasti.
čekam, ne, ne, mislim. Vratio se jedan CT. Možda je to. Mi da EP. Aj, aj. Hajde, hajde. Legu. Bravo. Još jedan sajt. Jedan sajt, daj, help, ajte, šta van? Halo, ovo. Nem, nem. Jedan te, te. Jedan mid, help. Mid, mid. Baci, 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 ja sam tu. Eto ga, vab. Bilo jedan te, te, ima 30 HP. Samo plant. Sad je 30 HP, ja. Bomb has been planted. Short. Halo, pa help fighter, aha. Dobro, mora se prta to. Znači, nadam se da vam je sada sve uredica sa streamom, tako da... Dvajca nešto. Ima long, nemam joj vojci. Što niko ne gleda glupo long? Savte, kad će doći u Stuttgart? Ma nikad. Aja, flasha stoka. Perfect and beautiful. Za mene. O, vidite da je bio ispred. The fuck? Evo ga tu. Odmah je. Tu je taj Kobe, hajmo svi. Kobe. Moli Bog da ne gledam. Znači, tako da... Prihvatit ću sve, sve tri dofere poslije meča i sve friend requests, requests, tako da, tako daži. Tamo short, tamo short, tamo short, C4, nijele, no, nijele dolazi. Čisto. Za long, za long, za long. Bomb has been planted. Yes, sir. Long, pass. Long. Prošao, spust, spust. Safete, jesi li igrao Five Nights at Freddy's 2? Nisam, brate mu. Pok plave pi bogati. Long. Uzmi AWP, prijatelj. Otišao je, uzmi AWP. Bravo. Bravo. Ajde, brate, ćeš mi AWP. Ja čekala. Treba kome dok. Ajmo, ajmo long, ajmo long, ajmo long, ajmo long. Flash along, ja ću se leti savi, pijom. Nemoj nas, samo flash. A daj, smokuj CT, ako imaš. Nemoj ti smokuj boga. Kakav je to smokuj?
Ljudi, kakav je to smoke, šta vam je? Na sajtu jedan. Dvojica na sajtu. I CT, begam je. Daj, plan taj, pa ne. Boom. Na šortu bi ostao. CT baza ima, CT baza, posljednji. Top mid. Znači za friend requests, requests i za trade offere ću sve vratiti poslije streama, što će biti poslije ovog meča, tako da znate. Bit će ljudi uploadan vjerovatno sat vremena ili 45 minuta ovog streama. Tamo ću planirati da uploadim jedan meč što sam igral, tako da, da bude na YouTube. Pa da možete i pogledati kako sam igral. Bravo. Tako da ljudi moji, znate i vi koji trenutno gledate, ovo će biti sve na YouTube, možda 45 minuta ili sat vremena, tako da. Hajde short, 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 pići, pići. Aj gledaj short, gledaj short. Short jedan i... Ajte snajper pa imam. Short i buć. Aj fuck. Mid i short. CT, CT. Ja ću ovaj sljedeću. Ne, zapušteno imamo 7 rundi, evo 7-0. Dobro je bilo, najde. To je to. Dobro, eto kad će biti na YouTube, eto kad će biti na YouTube, pozdrav me, eto pozdrav Mazalo, 1, 2, 3 za tebe, ako ovo bude. Jedan prešu. Aj pokušat ću pikat, pokušat ću pikat short. Opala, idemo ljudi. A, minus 6, pa daj. Na B. Fuck. Ohoho. Ma glup sam zato. Gdje je tačno bomba? U tunelu. Dobro, 2-7 je ono, možemo. Možemo pobijeti, nije. Tu-tu-ru-ru-tu, surf, te što misliš o Code Advanced Warfare and Battlefield Hydra, koji ti je bolji pati? Hajde, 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 hajde. Hajde long, flasha je smoka.
jako retardiran, vlasno smok. Ajde B, ajmo B, ajmo B, ajmo B, ajmo B. Ajmo B, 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 B. Bijaš sa shorta, bale. Zašto brzo se baci moj telo? Ajde, plentaj, molim. Plentaj, čuvaj tunel. Nijel, čuvaj tunel. Ja ne idem. Cijete. Pravamo ga, prijatelj. Ovo, ja kad nisam ljud s 5-10 do migra. Daj. Hajme mid B, mid B. Smokuj mid CT, hajmo li vas. Ne, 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 pardon. Naša baza, naša baza, ali te. Bravo. Bravo. Tako da ljudi moji, bit će klip. Šta je ovo? Tako da bit će klip od streama, znači streamovanje noć 2. Znate. Ima mid. Mi daj pre. Hajde bolam, šap se dvije. Hajde. Hajde, hajde, hajde. Za sve tri hile ubio sve tri puta meni. Ništa ljudi, ovo će biti zadnja. Zadnji meč za večeras, tako da moram to van, onda ja prodat ovo na YouTube, ali. Šta? Ona je da. Ono je bilo dobra, dobar meč, tako da ću to ako. Ima, šrp, šrp, šrp. Hajde B, hajde B. Ima. Lijeđa, lijeđa ljudi. Ma da, ne mogu obe strane gledati. Ima jedan na midu. I am planting the bomb. Bomb has been planted. Jedan shot. Bravo, majko. Minus 65. Pazi tunel. Seva, ja mislim. Pazi tunel. Ima ju dva. Prepušio mikrofon. Daj, gledaj, uvijek na radar. Hoće snimat više, nije to znači ima ovaj nije. Dobro, nek smo izgubili, nema problema, šta. Pobijeći mi onako. Samo što sam pogledao radar, brate, da vidim.
šta se ne znači. Ajmo sada mi na midu. Ajmo lang, ja ću smukat. Ajde, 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 ja ću mi smukat. Mog, kupi ma 100 000, jer ajmo moji isti jedis. Tesi, tesi. Ajde, flashaj neko long. I on, kupi. Možete moga da čaliti. Ajde, long. Long, halu. Kontarte li vi? Ma daj, jebeti, sam sam na longu. Ja govorim i telom. Volk. Deset helta ostalo mid. Mid, cijene. E, ja sam ga skinuo pro. Mid, jel. Mid, cijene. Dok jari. Dvojca, dvojca cijeti. Povuci. A nećeš ih obojicu povuci. Bro. Bro. Wow. Ovo je na soba luba, brate. Jedan ima sam 10 health osa. Daj, drop, monk. Daj, javi. Ajde. Ajde se dopet neko smoke i flash monk. Ajde, boga, nam flash. Flashback. Smoke! Throwing a flashback! Flash him long. Ima AWP još jedan. I'm throwing smoke! Mid ba, prijatelj. Prošao je u pit, prijatelj. I'm throwing a grenade! Tunnel! Grenade! Nemoj da ginete toliko jebote. A bre. Posljednje. Ajmo ljudi, možemo mi tu. Gdje gdje se stine hali ljudi, svi svi. Neka neka ako gdje se gdje. Good half. Good half, good half. Good half. Ginem, ginem, ginem. Good half. Zatem dajme čuvaj, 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 čuvaj. Nema, nema novih paruka nikad. Ajmo B svi, ajmo svi B svi. Ne opuštajte se. Ja tu vam vam. Kupite po gumbu. Ja he. Ima apet. Mic, mic. Mic, ozijeđu. Deploying flashback. Short, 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 koliko nas ima ljudi trenutno, daj mi recite. Koliko imam followera, 117 još. Koliko nas ima trenutno, trenutno. Ja, double boost. Long, long. Long. Roka je i tebe važe. Još, ova eko je još jedna ekipa. Da, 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 da,
nadam se da ćete ostati followan na moj kanal i ono da ćete ušti sljedeći u sljedeći. Da sam pro Nexus, ja koliko sam pratio ono Balkan, koliko ja evo streamam, stvarno prosječan broj bude ono dobar viewera, što je super, stvarno sam zadovoljan, tako da kogoda za valagodnije godine ima da super bude ako ovako nastavim. Najmo se vidjeti na prilište, hvala ti Adem. Još jedna eko, šta si uzor brat? Bez. Jel realno? 77 damage. Svi bi... Ređa, počeš čuvaj. Kako loš je! Znam. Osjetio sam to na koži. Bukvalno sam ti ga nabio usta. Sad, seva. Aj sad ne smagat. Moramo pobijet ljudima šta van. Ništa ljudi, eto ja mogu joj da završim, znate zašto, pošto moram stvarno da idem kada ovaj med završim, a i da nam ću vam uploadovati onaj prvi video, uploadovat ću vam prvi video na YouTube, tako da ono ljudi moji, mogu smo i završiti, tu je to. Vidimo se ljudi, nadam se da ste. Ja ima, da vam je ono video, tako da. Jan CT. Bravo.